recimo, Mustafu Golubića, čovek u kome nema mnogo podataka, ali ima mnogo legendi. Imamo Petra Živkovića, šefa tajnih službi, moćnog čoveka, o njemu isto nema mnogo podataka, jer on je kontrolisao podatke. I imamo princa Đorđa Karađorđevića, o njemu nije smelo da se govori. I to su tri ličnosti koje su jako potentne za filmsku umetnost. Jer za film su upravo to izvorišta zanimljivih priča kada vi imate određene istorijske činjenice, ali ima jako malo činjenica koje vas opterećuju i onda vi možete slobodno da maštate i da pravite svoju neku fiktivnu, odnosno svoju poetsku istinu, kako se kaže. Ne morate da se opterećujete pravim istinama. Iako, pošto vidim da je to postalo tema posle ove serije, a to su teoretičari još davno, još Aristotel je to rešio, poetska istina i ova dokumentarna istina, to su dve različite stvari. I one se nikad nisu mešale, ali dobro.